Da li sam bio stvarno, ne mogu da
sobie na wstępie ubiegłem. Naravno, ne bih mu to rekla, rekla bi ljubav je tebi veru. Razumiješ? Ali ona
to tako. Da to tako da i ona isto vidi da sve što se toga bilo glavaština. Ajde, opet i to da govori, razumeš? Ali bi valjalo da se trudi to i nekako... Ne, ne kažem to, naravno. Apsolutno se slažem da treba da se opomože. S tako nešto, mene ne ide, jer ote. Ako ne ide, naravno, ne možeš mi se ili ništa. Pa to kažem, ja da šta sad, ako to ne ide, je bila. Jeste porez, to niste izašli, ali ne, ali opet. Jebe, da probao sam sve, znaš, sve čisto ne pa. Znaš, ono, isto me jebe, ako šta si imao grada, pa što si ostavio, ne znam, pa nisam ja stavio, zato što sam, znaš da će budu 6 mjeseci napred, jebe. Nego, zato što sam nešto usetio u tom trenutku. Da nisam, da sam usetio u tom trenutku i da sam nastavio da se folira. Pošto bi nova godina došla od meni bivša. I ja trebam da je trebala da me poznaje bolje nego sam sebe. Znam da je cel život, jer to je srednji škola se znao. Znaš, se ja to tu trebam da foliram, da se vratim sve ok, da je bilo nijem godin. Ovdje kao, znaš, gubim kao što nije ništa, šta je to, ne dešao se. Gledaj, to ne moram. Mislim, kad sam već uradio nešto, da kažeš, možda onda ti uradio sam na najljepši način, prosto, doma. Mislim, ba, ti možda razumeš to. Da, da. Ali opet, ne kažem da ne mogu da, da ti da, da ja nisam, da ja nisam bio s njim, da sam došao ovdje, da sam se ja spolo s Anđelom, onako tako. Pa da ja posle 10 dana vidim ovo ne ide do džene. Naravno da to neće se desiti, jer i ona je uradila i ja nešto, naravno da ću se borim za to koliko može. Pa ja ne bežim od toga, ali šta ti tu govori da je to svi tako sigurno? Ja ne stavio život u svijetu. Ha? Pa što je? Pa ne, ja kažem. Ja mislim da su to vaši trenutni problemi da... Mi nima veze s problemom, već smo pričali pre neki dan sa mnom, to već i da... Kusit ću drvo, kako ne... Ne, naravno, treba to da se sad slede, ona je takva, ja sam ovo skroz drugi, ona nije bila nikad s nekim kao što sam je drugo, što sam se stvarili, jer što su ima tu milijen stvari. Ne kažem ja da tu ne treba da se slože kockice. Ali mene, kao mene, ja imam tu nervozu u borbi sa tim da ja sad, zbog toga, ne trebam da pričam s nekim zbog toga što je to nešto rekao ili ovo je tamo nešto rekao, a sad na konto toga ja trebam da se slavim od nekoga, a meni to već onda meni pravi. I kojim, ja nemam taj, ja imam pritisak i kad eksplodira onda doviđenja sve. Onda me stvarno bole uvoza sve. Da sam ovdje, da ću da preskočim i da ću da obradim ili da ću da naš. Da. Onda nema. Ja sad da ti tu nisi. I da na primjer on nisi. I da tu Maja. Ja mi pričao s Majom ono. Da. Pa to je, razumiš? Ili da je i da je me ostavila sa žalom i sa žalom u peću. Imaš bilo ti, da. Znaš, jel, a tada? Tada? Da je to bilo pre ne znam koliko dok sam ja bio sam, no? Ne. Tada ne. Sada nije to, a... Znaš, e nije to tako sve. Ovdje ja Kenja moram raditi. Ti ovaj Bože sam stavio. Šta će? Da ti nisi malo ovaj peću. No, ja ću. Ja, ti svi govorite, ne znam zašto govorite. Ja si da moli čač. Ja da si da moli. A što? Molio bi te za objašnjenje, zašto mi se da? Znate li ćeš ti dobro? Koliko mi vidiš ti to, da? Čekaj. Čekaj, ne skreni tu glavu dole, ajde. Zašto sam ja nama? Pa. Pa, šta? Tako, bez vas.
Tako bez veze. Ali odgovor ti je onako, vrhunski. Yes. Pomozi, ajde šta kaži mi da ne bude... Budi normalan. Kako ti bude normalan, kako? Objasni, što ti nisi normalan? Ja sam Boga mi normalno. Ti normalno? Da. Što nisi? Na kojoj planeti je ovo? Ja sam normalno. Kako misliš normalno? Pa šta si normalno radio da ti kažeš sad sebi da si normalno? Sva što sam radio normalno. Pa šta sam jeo da je nenormalno? Pa nisi ništa. A sam nenormalno. Zapijas.